Dva rana. Kontra kviz. Halo. Halo, Pope. Ko je? Džomo Sokobanja. Idemo, Džomo Sokobanja. Na Švicka priđe policajac, povuši i kaže, čao, ja sam slobodan. Dobro. I ono mu kaže, haha, ja sam. I stavio ono kovara. Pa ne znam, više nisi. Ne. Ne znam. Kupus, tako lepa devojka, zove se slobodan. Tako lepa devojka, zove se slobodan. A? Ne. Ali izvini, ti znalcu. Dobar, dobar, imaš još neki? Ne. Dobro, iskreno, čao, zdravo. Ajmo, ajmo, smijemo se danas kao nenormalni. Ali, znaš, vi su moji tetke. Alo.